dobro, bravo, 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 bravo. Čekaj, ja ne znam koliko Simi vodim Gedžu na more. 2,4, jedno. Isto pregleda skoro. Ne, mislim. Ja nikad nisam čuo za ovaj klip. Nikad nisam čuo da neko priča o ovom klipu. Iskreno. Znaš, to je argument da klip nije dobro. Nisam čuo da neko priča o ovom klipu. A ja sam baš čuo okolo, znaš, ja sam otišao u tamo Babarogu i sjede ljudi pored i kao, buraz, si gledao Simijem klip kako kupa Gedžu, brate, kako mu trlja kosu i leđa čisti. Ko je to pričao? Ko je pričao tom? Jeste, on ide, on se čuje, oni se kređe po krugovima, ljudi pričaju o YouTube klipovima. Šta pričaš, druže, ajde, ne slamaj. To je, znači, samo pokušava da nađe razlog zašto Anjin klip nije naš, zašto nije na nivou njegovog. Jer je ona vodila objavu Dunav, a on je vodio Gedžu na Crnogorsko more. Ludilo, buraz! Pa to je, ma brate, bravo, ono, znači, promenio si mu život. Ne, ste priča, drže, iskulire. Reci, reci, si, nisam ja to da pričao. Vedi ga na Maldive, brate, daj potroši 10.000 evra na klip, mali da ima buraz, ono da doživi, jebote, ludilo. A ne kao, e, idemo s 2 evra na more. U, jebote, ludilo, kaš kako će to pamtit će život? Znaš kako će pamti, kao lepo mu bilo, super, lepo se proveo, sve to super, ne trebaju pare za provod, ali brate, što priča kao da je to ne znam šta, to je mogo svako da uredi, to može neko od vas iz četa da uzme malo, malo dete Roma i da mu kaže ajmo idemo na more do Crne Gore, može svako to da uredi. Ali on je to uradio za pregled, logično, kad, što bi si mi to uradio bez pregleda, pa ne bi bude, daj, samo ono ne... Malo, nekom bude realan, znaš. Nekom bude realan, brate. Ako on naziva Anju nerealno, mi govori da ona, znaš, treba bude realan, nekom bude malo realan. Ne može, brate, gledaš samo svoje perspektive. Što ne uradiš? Pa neću da uradim. Neću, brate, da uradim, neću. Ja pomažem na druge načine. I zapravo pomažem. Znaš, ali ovo nije pomaganje, ne možeš ti da provučeš kao, evo odveo se Ciganče na more kao pomaganje. To nije pomaganje, to je kontent. To praviš kontent, to je za respekt. Za respekt je pravljanje kontenta, ali promovisanje toga kao neko humano delo i kao neko ne znam šta, to je bušenje. Razumeš? To je, samo pokušajte da napravite tu paralelu. Znači, kontent kao kontent, top. Ali i poruka, kao wow, ne, lupaj glupost. O, bravo, bravo, bravo za pregled. Si onda gledaj Gedžino dupe, Boris. Hvala na subscribe, Lule, ostaje sve, Gabriel, Isme, Tolić, Antoni, hvala na subscribe. Vidite. Ne, najveće glupo vidite, šta priješ. Ne. Oje. Mislim, ne, kaže, može klip zabavno. Dobar je klip. Ma da, tu zabavno. Evo još kažem, dobar je klip. Ali nije klip godine, a njegove reakcije, moj klip je kurac. Moj klip je ovo, Anjin klip je ulaze ljudi samo zbog dupeta, razumete šta vam pričam? Ali, to je okej okay zato što je on rekao i zato što je on kao ha ha hi hi. Nije, razumeš, niti zanimljivo, niti smešno, kapiraš. Ako kažeš nekoga, ako nekoga prozivaš, ti ga prozivaš. Ne možeš to da provočiš kao je...